Jutros mi je hakovan WhatsApp nalog i na 50-ak telefonskih brojeva stigla je poruka istoga sadržaja da je meni, Biljani, potreban novac u što kraćem roku i da molim one koji su poruku primili da mi taj novac što pre pozajme, da ću ga ja, naravno, u dogledno vreme vratiti. Ova poruka bila je otkucana latinicom, bez tačke na kraju, što znači da je verovatno ja nisam kucala, ali su mnogi koji su je primili poverovali da iza te poruke stojim ja. I čitav dan sam danas pokušavala da razuverim ljude da mi taj novac nije neophodan, da mogu bez njega, da nisam pozajmicu tražila i da je tu poruku poslao neko umesto mene u sistemu, pretvarajući se da sam ja. I hakovanje kao fenomen zapravo nije ništa novo u našem svetu. Verujem da se svima to makar jedan puta u životu dogodilo. Međutim, zanimljiviji fenomen jeste kako oni koji nas navodno dobro poznaju poveruju da su poruke koje nismo poslali u stvari naše. I šta da kažemo tim ljudima koji su nam dugogodišnji prijatelji, možda rođaci, naši učenici, njihovi roditelji koji nas iz određenih uglova poznaju i koji se rađaju sa nama, da ta poruka koja im je poslata nije naša poruka. Neki su mi danas nudili novac, govorili kako žele da mi pomognu, ja sam se zahvaljivala i rekla kako poruka nije moja, ali činilo se da je ostalo u vazduhu nešto da visi, a to je nepoverenje. Nepoverenje u mene, a možda i moje nepoverenje prema njima, jer sam danas shvatila da ma koliko vremena provodili sa nekim ljudima, ma koliko se družili ili delili nešto što nam je važno sa njima, da nas oni i ne mogu sasvim upoznati i da je, kako reče jedna mudra misao, čovek čoveku tajna. No još se nešto krije, rekla bih, iza ovoga fenomena, da mi danas čini se znamo mnogo toga i da su nam informacije dostupne svugde, ali da nismo sposobni da razlikujemo istinu od laži. I ovo danas što se desilo je po mome sudu ovo ponajviše razotkrilo. Dakle, očigledno smo, rekli bismo možda osetljivi na drugi ili oni na nas, ali sa druge strane ne uspevamo jasno da razaberemo šta se krije iza zavese i ne uspevamo da razdvojimo žito od kukolja. Upornost ljudi da mi daju danas novac jeste upornost njihove iluzije i njihovo neverovanje u ono što su možda mogli da dokuče što se nalazi iza te poruke. Te treba razmisliti o sledećem. Koliko mi u stvari danas išta možemo znati, jesu li naši sudovi i utisci o drugim ljudima relevantni, na što se možemo sloniti, kome možemo da verujemo, da li verujemo svojim bližnjima i što ćemo